Mali šaran, ali fantastičan borac. Thank you.
temperatura je sada mnogo prijatnija. Riba peca u serijama, izvadimo par riba, pa malo stane, pa tu neku pauzu između riba pokušavam da skratim menjanjem mamaca. Do duše ne nešto puno, imam M1 pop-up, u stvari sve pecam na te male pop-upove, 8 mm, M1 ananas i jagodu sa kojom sam i krenuo. Za sada mi ananas najbolje peca. Prilično sam ušao u što s feeder pecanja, zabacivanja, malo sam ovladao sa štapom. Ovladao sam tehnikom punjenja same hranilice i da koliko treba da stisnem hranu da bi odradila posao kako treba, ni da mi se ne raspadne prebrzo, a da opet ne bude previše stegnuta, da može da se otvori. Zanimljivo pecanje svakako, brzo, već posle nekih 6-7 minuta do 10, ako nema ribe, treba vaditi, zabacivati, dinamično, brzo pecanje, zanimljivo svakako, pa vidjet ćemo do kraja dana kakav će krajnji rezultat biti. Stavi tu. Tu. Ovo je još možda i najveći koji sam danas ulovio. Komad. Svojevrstan problem mi predstavljaju ove male udice na koje nisam navikao prilikom slobađanja ribe. Idemo dalje, po novi ulov. Riba stala sa aktivnošću, pokušat ćemo da je pokrenemo sa ponovnim hranjenjem. Da vidimo da li će to dati nekog rezultata. Malo smeta, pa nije baš idealno kako hranimo, ali uglavnom tu smo u zoni na koju dobijamo ribu. Da, to hranite vi sad?
imamo dobro, ali malo veća smeta. Još jedna riba. Jedino čega se bojim, kao što sam rekao, i to non stop proveravam, da li sam dovoljno popustio kočnicu mašinice, da mi se ne desi da bude previše stegnuta i da zbog toga izgubim ribu, ali podešeno je baš kako treba. Verujem da još sam način vađenja ribe moj je daleko od tehnike koju fideri bolovci praktikuju. Ja sve više ispravljam štap. U jednom momentu sam krenuo i da ga naslonim na nogu i on sam shvatio da je to već previše. Ja još uvek vadim kao da imam svoj štap. Nadam se da mi neće kolege zameriti fideri bolovci na tome, ali trudim se da usvojim njihove tehnike i da pecam i vadim ribu po pravim feeder tehnikama, da zapravo i osetim samu draž svega toga. Jedno novo i zanimljivo iskustvo. Riba je borbena, opet je golać, ja sam se danas pretplatio, izgleda na golaće. Opet imamo serije, par ulova u veoma kratkom vremenskom periodu. Sada evo već drugu ribu za redom imam na jagodu, izgleda da je ona sada taj X faktor. Vidjet ćemo dok će taj cug trajati. Tako sam jutros imao cug na ananas, pa je u jednom momentu stalo, vidjet ćemo koliko će trajati sada ovo sa jagodom. Idemo dalje. Da vidimo koliko je moj maksimum za jednu feeder kampanju, koliko mogu ribe da ulovim.
sad sam se izveštio sa punjenjem hranilice, iako to ne radim sa kalupom, inače sa kojim se to i radi, odlučio sam da ipak stisnem hranu rukom, jer mislim da je ovako mnogo brže. To je to, čekamo novi ulov. Evo, počeo je vetar malo da duva. To je novina, a konstanta je da riba jako lepo peca. Pop-up jagoda. I hrana u hranilici je jagoda, što vam je Branko i pokazao na samom početku. I sada sam odlučio da promenim hranu za hranilicu. Pecaću na hranu koju je osmislio i sastavio Branko lično, znači njegov proizvod. Želim da pecam na nju, da vidim kako će se ona pokazati i da isprobam tu njegovu kreaciju. Verujem da će jednako davati ribu kao i ova kupovna, a zašto ne probati nešto što je moj drugar koji me danas ceo dan uči fide ribolovu sam napravio. Ovoga puta krljuštar.